šok je da tvoja majka umalo nije završila u gasnoj komori u Dachau, a da si ti gotovo čitav život proveo u Njemačkoj. Moja majka je bila prvo u Ravensbrigu, posle Ravensbriga u Dachau, posle Dachau u Mauthausenu. I u Mauthausenu izlazi živa. Kako? Pomogla je jedna njena najbolja prijateljica, ona je bila profesor u Beogradu, profesor na univerzitetu, koja se zvala Jelica Jerković. Pošto je Jelica Jerković je bila iznad 60 kila, a moja mama je bila ispod 50 kila. Suđene su bile ispod 50 kila za peć, a iznad 50 kila za rad. E, pošto su bile u paralelnom, u redu, paralelno su bile, jedna do druge. Jelica Jerković, gospođa, je bila za rad, a moja mama Milica je bila za peć. I Jelica Jerković je riskirala svoj život da pomogne svojoj prijateljici, najboljoj drugarici. I trgne u red za rad. Tako da je moja majka ostala živa da ne ide u peć. E, onda je bila je prvo u Ravensbrigu, iz Ravensbriga u Dachau, iz Dachau u Mauthausen. I u Mauthausenu su, Rusi su to spasli i onda su oslobodili preživljene logoraše. Toku nekoliko godina Njemačka se promenila od pakla, je postala privredno čudo, primjer civilizacije i glavna zemlja u Evropi. Nisu mnogo uzimali, a mnogo su davali. U svemu. Mnogi ljudi naši su Njemačku doživljavali kao raj na zemlji. Jeste, raj na zemlji je bila. Jer gde god si otišao u neke druge zemlje, da li Austrija, da li Engleska, da li Francuska, standard je najjači u Njemačkoj. A dokazali su to sad preko sporta, prvaci su sveta. A najbolji život za radnike je bio u Njemačkoj? U Njemačkoj. Naš radnik je stanove malo plaćao, a dosta zarađivao. Nisu poreznici bili pljačkaroši. Poreznici su bili vrlo korektni. Kako si ti, Boro, krenuo u život sporta? Boksa. Preko sporta sam došao. Trebalo je da postaneš košarkaš, a onda si prebio nekoga i postao bokser. Tukao sam jednog momka koji je bio bokser u košarci i onda moji prijatelji koji su već pokojni, bio je trener Duško Jakšić koji je bio trener reprezentacije i Partizana i posle Bogdanović isto. Tvoja generacija je jedna od najuspešnijih bokserskih generacija u istoriji boksa. Moja generacija, mi smo bili drugi u Evropi, ekipno, Jugoslavija. Boksovali smo na svim šampionatima. Bokserski savez je u to vreme zabranio meč između Bore Novakovića i Keleve, jer se nije znao ko će koga pogoditi i ko će koga možda ubiti. Zabranio nam je da boksujemo jedan protiv drugoga, jer je bio, Kelava je bio nokauter i ja sam bio nokauter. I bokserski savez zabranio taj meč da ne bude mrtvih u ringu. Da ne bude jedan od nas dvojice, da ne doživlja knockdowne, tako zvane. Koga pamtiš iz tvoje generacije? Jakovljević je možda bio jedan od najboljih boksera svih vremena. Iz moje generacije pamtim pokojnog Miću Mitrovića, moga mnogo dobrog druga, ko brat mi je bio, da. Jakovljevića, Kelavu. Sretenovića, Obrada. Iz Pančeva, naš teškaš, veliki bokser isto bio. Da. Pa svi, cela kompletna naša reprezentacija.
Toma Kelava nam je bio i bokser i trener bokserski. Toma Kelava je bio veliki vrhunski šampion, je bio veliki bokser. I iskreno rečeno, mi smo đaci od Tome Kelave. Kasnije u Nemačkoj ti si bio član reprezentacije Evrope koja je boksala protiv Amerike, a američka reprezentacija je tad bio Cassius koji je budući prvak sveta. Jeste. Boksali smo u Los Angelesu. Kakav utisak je na tebe Amerika? Sećaš se toga? Cassius Clay je bio moj dobar poznanik i drugar. Zajedno smo bili u Nemačkoj, on je dolazio u Nemačku češće i tako. Meč između njega, Cassius Clay-a i Pietyszykowskog. Pietyszykowski je bio Poljak, vrhunski evropski prvak i vrhunski bokser. A moj bokser je bio, moj protivnik je bio jedan Rus koji me je stalno tukao. Tri puta je boksao protiv mene. Bio je olimpijski, dvostruki olimpijski prvak i trostruki evropski i više struki ruski. Zvao se Tamulis. Malo je bio sa, kako se kaže, sa očima ono. Razrok. Da. I onda jedan put smo se dogovorili, boksovali smo jedan meč Jugoslavija protiv Rusije i dogovorimo se da egzibicijalno boksujemo. A pošto sam ja jako udarao krajem druge runde, apropo dogovora, nekorektno od mene udarim ga u špic brade i on padne na patos. Ja dođem u ćošak i brojemo. Do sedam su mu brojali i onda ja mislim se u sebi, sad sam nokautirao olimpijca, evropejca i Rusa. I on se digne na sedam i meni viče, jop, tvoju mać. I onda me opet izudara. Kakav je bio Beograd tvoje mladosti? Jedan od najboljih gradova svih vremena. Sportisti su bili neverovatno cenjeni. Imali smo prioritete velike, pogotovo mi što smo bili u Partizanu. Ali ja sam bio i u Zvezdi i u Partizanu. Tako da sam bio, kažnjen sam bio, zato što su imali ugovor da ne uzimaju Zvezda od Partizana sportiste, a Partizan od Zvezde. A ja sam otišao u Zvezdu i onda sam bio, kažem, diskvalifikovan, ali sam posle bio rehabilitovan, pošto su Partizanovci bili politički malo jači od milicionera bivšeg. Jer Zvezda je bila milicioner. Partizan je bio vojni klub, a Zvezda policijski. Popularniji smo bili u to vreme. Da li je bio Beograd pun mangupa u tvoje vreme? Pravi mangup je u Beogradu. Bili su gospodin Rade Čaldović, zvani Čenta, Ljuba Zemunac, zvani Ljuba Magaš, i dolazi od ozdo gospodin. Ne, u Novom Sadu su studirali Brana Mićunović i Giške, tako zvani. Đorđe Božović Giške. Đorđe Božović Giške. Ima jedan čovjek koji je bio najjačiji, to je Čitaković. On je bio rvač, reprezentativac. Završio je pravni fakultet. I on je sve te žestoke momke obučavao borilačkim veštine. Bravo, jeste. Učio ih je da tuku, tako. E, ali ja sam ih zaustavljao. Ja sam se plašio uvek naših momaka da ne dobiju batina. I bio sam na fair tučama. Bio sam čak i sudija. Prva generacija naših žestokih momaka otišla je u Pariz, to je generacija Stevice Markovića, koji su stigli i do Devona i tragično su završili. Ti si znao i Miloša Miloševića i Stevicu Marka. Jeste. Kako si upoznao Miloša Miloševića? Upoznali smo se na Zelenom vencu u Beogradu kao klinci.
bio je malo mlađi od mene i nešto ne mogu da se setim. Pogrešio je i onda sam, žao mi je bilo, morao sam da ga udarim. Šta si mu radio? Da ga udarim i onda je bio u knockdownu. To je gospodin Miloš Milošević kojeg sam ja posle, nisam na kolena otišao da mu se izvinim, ali izvinio sam se. On je bio jako bezobrazan. Jeste. Stevica Marković je bio za njega, ja se izvinjavam ako neko sluša, čuje ovo, bio je mnogo korektniji Stevica od Miloša, ali Miloš je imao vrhunskih kvaliteta isto. Kakav je bio? Bio je Samaričanin, tako. Odgovor, jednostavno odgovaram da je bio Samaričanin. Tada je u Beogradu počeo snimanje filma Marko Polo, u kome je glavnu ulogu igrao Alen Delon. Jeste. Jesi ti upoznao Delona? Jesam, upoznao sam Delona i onda napravio neku malu grešku. Šta je bilo? Ne znam da li je ovo je malo... Sve, to mora da se priča. Jel može ovo da se kaže? Sve malo. Bila je jedna devojka naša koja se zvala Ljilja Petobanka, to mi je bila dobra drugarica. I onda sam ga ja upoznao sa gospođicom Ljiljom Petobankom i odvezao ih do japanske ruže, takozvani japanski cvet. To je malo daleko, jedno 30 km od Beograda. I ništa, tako sam bio sa Delonom. Šta je bilo tamo, ti pričala Ljilja Petobank? Kod nas je bilo malo tih prostitutki, profesionalnih, i ona je spadala u to društvo. Pet banke je bilo dosta para tada. Ovo je opet malo indiskretno. Ali Delon je volao da se tuče, on je bio u legiji stranaca. Jesi imao ponudu za neki meč s njim? Ne. Nisu oni bokseri bili, niko od njih. Ovo je bio Arbač, mali. Marković, Stevica Marković se bavio rvanjem, bio je dobar rvač. A moj najbolji prijatelj, moj drugar, korođeni brat mi je bio Zoran Miladinović. Fudbaler Partizana, reprezentacije. Fudbaler Partizana i reprezentacije i naslednik Branka Zebeca. Eto tako. To je meni bio kao najbolji. Najveći šok iz tog vremena bila je afera gde su najveći fudbaleri tog doba, Branko Zebec i Zoran Miladinović, optuženi da su silovali beogradsku lepoticu Miru Šic. Bila je malo isto, na putu, bila je, da ne kažem, mala prostitutka. Eto, Mira Šic. Ali to nije tako. Ali ona je pobegla posle toga u Zagreb sa Mišom Slovencem. Jeste, da. Ali to ne mora da bude da je tačno, nego je to izmišljeno. Kod kluba Partizana, mi smo imali klub Partizana, tu smo se sastajali, tu smo se rastajali. Jesi li Stevicu Markovića i Miloša vidio kasnije? Jesam, vidio sam u Parizu, sam ih vidio isto. A jesi sećaš nečega iz tog perioda? Obojica su bili odlični moji prijatelji. Si osim tog u Beogradu se viđao s Delonom? Vodio sam ga po beogradskim našim lokalima i tako gde smo mogli od stadiona Partizana pa do gradske kafane. Gradska kafana je bila u centru Beograda kod preko puta pozorišta. Vrlo je bila eminencija, ta dolazila tu i tako. A da li je Delon tada već bio zvezda? Svetska. Jeste. Već je otišao u zvezde, jeste, kako ne. Postoji mit da su Stevica Marković i Miloš Milošić organizovali da neka banda krene da prebije Delona, a da oni se pokažu kao njegovi zaštitnici, da ga odbrane i da je kroz to stvoreno veliko prijateljstvo. Je to istina? Jesi čuo za to? Istina jeste, ali posle je bilo razočarenje u vezi Natali. Natali Delon i bila je, ne znam da li je bila silovana ili je prihvatila intimne odnose prvo sa Milošem. Ne mogu da kažem tačno. Spontano je to bilo sve,
da je ovde otišao on i da je to Delon čuo, nije video, ali je čuo i onda je poslao svoga prijatelja sa kojim je bio zajedno u legiji stranaca, a taj prijatelj je bio ubica. Eto. François Marcantoni. Jeste. Zvani Marcantoni, jeste. Jesi ti upoznao Marcantonija? Jesam upoznao sa Marcantonija koji je bio onako rezervisan prema svima, ali je bio maltene, da se izrazim, sluga od Alan Delona, a bili su dobri prijatelji. Da. Je to bilo posle ubistva Stevice? Jeste. Šta ti je rekao Marcantoni? Pa ništa, ništa on meni nije rekao, nije mogao meni da kaže, jer ja sam se nekako isto, kako da ti kažem, respektovao, razumeš, koji je, ja nisam znao da je to on, da je on ubica. Ja sam samo čuo i onda mi je jako, normalno mi je teško bilo i žao, jer ja sam obojicu njih mnogo, mnogo voleo. Da. I da li si u Parizu viđao Delona? Delona sam viđao od Saint-Germain-a preko Saint-Germain-a na plac Concorde i plac Pigalle. A plac Pigalle je bio malo kurvinski, ako je dozvoljeno da se izrazim. Tu su se skupljale kurve iz kupleraja. Eto. A ko je bio s vama u društvu taj? Milošović, Stevica, bili su dobri sa Delonom isto, pa bili su dobri i sa Marcantonijem. Ali Marcantonije je bio podmukla ubica, eto tako da se izrazi. Da. Kako si ti napustio Jugoslaviju i otišao u Nemačku da nastaviš boksarsku karijeru? Boksovali smo reprezentacije Jugoslavije protiv reprezentacije Nemačke u Minhenu. Cirkus Krone. I na ta, jedan iz Partizana, bivši veliki vrhunski fudbaler koji je bio u Partizanu, imao je ugovor sa Kölnom. U Kölnu je igrao. I onda je došao na taj meč. Zvatko Čajkovski. Došao je na taj meč da gleda Jugoslavija protiv Nemačke i gazda od Coca-Cole i direktor i gazda vlasnik Coca-Cole, fabrike Coca-Cole Minhenske, kojeg je naš poznati jedan veliki fudbaler Čik Čajkovski, ja mislim da ga svi znaju, bio je vrhunski fudbaler koji je igrao za reprezentaciju sveta protiv majke fudbala. Majka fudbala je bila Engleska. Onda se to igralo, danas toga nema više. E onda je on rekao tom direktoru od te Coca-Cole vlasniku, koji je bio vlasnik 1860 kluba isto i stadiona celoga koji je to napravio za nas. On mora da ostane tu za mene. I tako sam ja ostao i napravili su mi papire da ne bi bio emigrant, jer u ono vreme su bili, kako da ti kažem, ne u prioritetu emigranti. Emigranti su bili... Ti nisi zatražio politički azil, nego si dobio papire da... Ja sam dobio papire da mogu da ostanem tamo. Poznati čovek, ambasador, generalni konzul Mića Marković je bio i kod njih sam otišao i oni su mi sa Nemcima zajedno, u kooperaciji sa Nemcima, napravili papire da mogu da boravim u Nemačkoj. E, onda sam ostao u Nemačkoj i vratio se posle iz Nemačke za Tuzlu. Jer u Tuzli sam se oženio sa Radoslava Katić, koja je igrala košarku isto sa Ljubicom Otašević i sa Prelevićka Otaševićka, Katićka, Cipruška, ta ekipa, te zvezde, u stvari se zvale Zvezde u zvezdi. Potpisao sam za Slobodu Tuzlu. I bili ste odlično plaćeni. Jeste, bili smo mnogo dobro plaćeni. I onda sam otišao u Tuzlu. I onda je ona kao devojka došla u Tuzlu i tamo smo se venčali. E, iz Tuzle odlazim za Rijeku, Hrvatsku. I boksujem za Rijeku i posle sam čak bio i treneru u Rijeci boksarskog kluba i tu ostajemo.
onda pravimo kuću na Krku, na ostrvu Krku. Tad je bila Jugoslavija, nije bilo ovo kao danas, da se mrzi. Mrze, ne znam ko zna više da mrzi, da li Hrvati ili Srbi, ali ja sam čuo da Hrvati znaju da mrze, da Srbi ne znaju da mrze. E tako. I dok si bio na Rijeci? Na Rijeci sam bio do 1958. Šta si radio u Nemačkoj? U Nemačkoj sam radio, nezgodno rečeno, bio sam na platnom spisku, radio sam u fabrici Coca-Cola, koji je vlasnik Coca-Cola, te fabrike je bio predsjednik Zekciha, koji je izgradio i Zekcihov stadion, danas koji se zove Greenwalda stadion. Ne bi trebao da se zove Greenwalda stadion, trebao bi da se zove po njegovom imenu Adalbert Wetzel stadion. E, on je bio naš gazda i bio nam je kao otac. Moj rođeni otac, kad je dolazio kod mene, on je njemu rekao, ovo nije tvoj sin, nego moj sin za mene. Volao me mnogo. E, posle dolazi gospodin, posle mene 4 godine, dolazi gospodin Perica Radenković, naš poznati vrhunski golman, koji je igrao u OFK Beogradu, u BSK Beogradu, tako zvanom, i za reprezentaciju Jugoslavije i na olimpijadi je bio i tako. E, postaje jedan od najpopularnijih golmana Evrope i sveta. On je branio za Minhen 1860. On je branio Minhen 1860, gde sam ja boksovao. Ti se okušao i kao profesionalni bokser? Ja sam otišao kao amaterski bokser, a posle idem u Beč kao profesionalni bokser. Bio sam prvak Austrije u profesionalnom boksu i dalje ne znam, nisam ni, da li sam i ostavio boks tada. E, onda sam otišao u trenersku školu. U trenerskoj vratio se natrag, u trenerskoj školi sam bio u Rijeci. E, tako. Naši treneri, bivši legendarni fudbaleri, Čik Čajkovski i Branko Zebec, stvorili su najveću generaciju nemačkog fudbala, Franca Beckenbauera. Jeste. Gerd Millera, koji će biti prvaci sveta. Je, tačno. Jesu oni bili popularni u Nemačkoj? Jedan i drugi? Obojica. Prvo Zebec, pa posle Čik Čajkovski. Ali isto popularna obojica. Zebec je bio maksimalan, on je bio kod nas u Partizanu isto. Čik je bio u Partizanu. Da. Zebec je voleo da... Dobro, ja mogu da kažem da sam nasledio Zebec, da, što se kocke tiče, ali pijan nisam voleo da pijem. Branko je voleo da popije. Ja sam Branka jako voleo, obojicu. Obojica su, mislim, apropo ove mržnje među Srba i Hrvata, za mene to nije postale, za mene su oni Jugosloveni bili. Ja sam voleo obojicu kao naj. A neobično je da ti kao sportista, počinješ u Nemačkoj da dočekuješ naše opasne momke koji će se tamo proslaviti, poput Ljube Zemunca, Brane Mićunovića, Giške. Apropo, oni kad su dolazili, kao klinci su dolazili, ja sam tada držao kockarnice i bio sam bokserski trener. I onako, vis-a-vis moje popularnosti, imao sam prioritete kod policije. Jer su me i oni znali i onda sam jedno kazino sam bio otvorio koje je bilo i dozvoljeno i nedozvoljeno. Da, negde kod financanta nedozvoljeno, a kod ovih ostali... A šta je bilo dozvoljeno, šta je bilo zabranjeno? Pa bile po igrama. Bile su igre neke dozvoljene, neke nedozvoljene. Ja sam imao u kockarnici i nedozvoljene igre i onda su racije dolazile. Ali, gospodu Nemce, kriminalce, policajce sam plaćao mesečno 1500 maraka. Dvojicu velikih koji su me stalno obaveštavali kad su racije. Koje igre su bile dozvoljene, a koje nedozvoljene? Barbut bakara je nedozvoljena, rulet je bio dozvoljen, rulet ali sa određenim igrama i cenama.
bila je maksimum tamo nekih 5 maraka u ono vreme maksimum, da može da se seca. Ali kod mene je bila i 50 maraka. Tako da sam ja od njih bio kažnjen 190.000 onih para maraka. A tad je bila plata 8.500 maraka. Ne mogućo. Inženjerska plata. Koliko je bila? Inženjerska plata je bila 12.000. A od normalnih nameštenika i tako, mislim, srednje plate su bile između 8.000 i 10.000 maraka. A ja sam dobio kaznu 190.000 maraka. E onda sam morao da dokažem financam tu, odakle mi 190.000 maraka. E, od tebe 10.000, od njega 10.000, od ovoga pozajmio i tako sam se opravdao. Inače, i zato je bila kazna na poreske vlasti. Eto tako. Mislim, to je... U Nemačkoj ima neka ulica koja nosi tvoje ime. Jeste, nosi moje ime. Ja sam bio oženjen za jednu gospođu koja je bila... Njen otac je bio vlasnik, prvo su imali fabrike, pa su rasprodali fabrike, imao je 3 fabrike. Onda je rasprodao te fabrike i pokupovao je zgrade. 800 stanova u Minhenu je imao. I onda jednu ulicu od tih stanova, pošto se moja žena zvala Katarina, Paula Katarina, von Bora. Zove se i ulica dan danas. Tako. A ti si bio zavodnik, playboy. Zabavljao se sa čuvenim glumicama, milijarderkama. Dobre, u redu. Na moja devojka, ako sluša danas, ona je bila 5 godina sa mnom. Gospođa Snežana Mihajlović, pozdravljam je. Ako je, mislim, ona je bila posle od Sline Mihajlovića, poznatog našeg fudbalera, žena. A s kim se u Nemačkoj zabavlja? U Nemačkoj je isto opet nasledio glumicu, zvala se Johanna von Kocian. Ona je bila čuvana glumica. A von, jeste, a von to je titula bila u Nemačkoj. Kao grofica. Jeste, grofica, jeste, je tako. A bila je glumica u Nemačkoj poznata. E, sa njom sam dugo bio i posle me otela jedna moja, ta Katarina. Otela me od nje i onda sam nju oženio. Sa njom sam imao sina kojeg sam izgubio u 18. godini. 6 meseca imao vozačku dozvolu i poginuo je u saobraćajnoj nesreći. Eto. A koliko dece imaš? Mlađa. Pa imam samo jednu ćerku koja živi sada. Ona je bila udata za gospodina Nenada Gračana. Čuvenog fudbalera reprezentacije. On je fudbaler reprezentacije Jugoslavije, bio i kapiten državne reprezentacije, a sad je trener mlade hrvatske reprezentacije. Ali gospođa moja zvana Jasna je bila tvrdoglava i ja sam je jedan puta rekao, ovaj će da zbriše od tebe kad tad. I on se oženio sam iz Hrvatske. I on je, jeste, tako je bilo da je otišao od nje, jer ga je maltretirala. Ti nisi intelektualac, ti nisi ovo, ti ono, ti tako dalje. I on oženi lepoticu Hrvatske koja se zove Danijela Mihajlović. Mi iz Hrvatske, jasno. Da. Danijela Mihajlović koja mu je rodila 3 čerkice. I pored moje jedne unuke, njegove čerke od moje čerke. Sada Nina se zove, moja unuka, koja ima isto devojčicu. Rodila je od jednog momka, jako dobrog momka. On je predstavnik firmi neki iz Rijeke u Škotskoj dole. Ne u Škotskoj, u Norveškoj. Momak je jako dobar i ja ga pitam kad će, nisu oženjeni. Naime, nisu bračni par. Kad ćeš rekao da mi budeš zet? A on kaže, jedne subote. To je njegov odgovor.
a mala Lara ima već 19 meseci. To moja čerka sa mojom unukom. Kako si ti počeo da otvaraš kazina u Nemačkoj? To nisu bila legalna kazina, jer je kocka uglavnom bila zabranjena. To su bile polu-ilegalna kazina, eto tako bi se nazvalo to, jer su bile određene igre koje sme da se igraju, a kod mene u kazinu se igrale i igre koje nisu dozvoljene. E tako. E, onda sam ja odgovarao za to i šta ćemo. Ko je kod tebe dolazio da se kocka? Svi su dolazili. Podzemlje Beograda, e tako. Podzemlje Jugoslavije, svi. Svi moji dobri drugari, voleo sam ih sve. I bile su i svađe između njih, ne između ovih. Ti si ih uglavnom mirio. Ja sam mirio, ali sam i jako voleo. Koga si prvog upoznao njih? Od sviju njih sam prvo upoznao Ljubu Zemunca u Frankfurtu kao klinca. Bio je klinac, tamo je došao i Ljuba je bio čovjek koji je pomagao radnicima cele Evrope koji su bili iz naše zemlje, iz Srbije, iz Jugoslavije. Jer poslodavci su bili prevaranti. Nisu koristili su radnike, radnici su radili na crno. Tako da ga je koristio, nije imao papira, radio je na crno. A i ovi su to znali poslodavci i onda nisu im plaćali. E, kad su čuli za Ljubu Zemunca koji je naplaćivao njima za radnike dugove, onda im je Ljuba isto dao jednu obavezu, onoliko koliko si dužan. Ono me je bio, toliko ćeš sada staviš na taj konto, to je to. I on je njih reketirao? Reketirao normalno, jer su oni bili nekorektni prema našim ljudima. E tako. To im je radio Ljuba Zemunac i slavili su ga svi. Tad je živeo u Londonu. Iz Londona znala ga je cela Evropa, jer je bio kralj, nad kraljevima pod zemlom. On je iz Londona kontrolisao Nemačku. Jeste, iz Londona, došao je posle u Frankfurt i živeo je u Frankfurtu i tako. E, posle smo ga... Ljuba Zemunac je također pokušao da bude bokser. Jeste. Ali bio je šampion parkinga, jer je posle izgubljenih mečeva u ringu uglavnom na parkingu prebijao te koji su ga pobedili. Jeste. Ti si bio prisutan. Jednom jesam, ali taj moj drugar još uvek tu i aktuelan je. Miroslav Popović. Ne treba da ga pomeneš, ali Miroslav je moj mnogo, mnogo dobar drugar. Kako se to desilo? Pa desilo se, u ringu ga je tuko Miroslav Popović, je pobedio Ljubo Zemunca u ringu. A posle Ljubo Zemunac na tamo nekoj utrin ili kako bi se reklo, jurio je za njim da ga bije. Ali to je bilo u Jugoslaviji, ne u Nemačkoj. Sad sam se setio. Jer je Miroslav Popović boksovao tada za Dinamo Pančevo. E, onda ga je negdje ganio i tako je bilo. Izvini, Miroslav. Ti si bio sudija fair tuča po čitavoj Evropi, od Amsterdama do Nemačke. Jeste. Kogod je hteo da se pobije, oni su zvali tebe za sud. Jeste. I plaćali mi put i sve. Vrlo korektni, ali bile su korektne tuče. Pa gdje su se tukli ovi naši momci? Na izabrano mjesto, gdje je slobodno da mogu da se bije, onda su bili. Ali jedan što je voleo malo sa pištoljima da barata, to je bio kojeg su se svi plašili, to je bio Jusa. Bulić Jusa, poznati momak, jako dobar dečko, jedan. Kad si pitao Ljubu Zemunca ima li prijatelja, on je rekao samo Jusa. Imam samo jednoga, kaže Jusa. Gde ti je rekao Čenta, šta ti ješ, koji ti je? Pusti me, samo Jusa. E, tako je bilo. Ali voleo on, u periferiji svesti, u podsvesti, on je voleo Čentu više nego ikoga. Ali takav je bio. Ljubo je bio najtvrdoglavi i najopasniji čovjek. Od tih, apropo ovo pitanja... A je li smio Ljuba da se pobije s tobom?
sa mnom, samo da me respektuje, ništa više, on je mene voleo, kako. Gde da se pobije sa mnom, ja sam mu bio i trener i sve. Da. Kako si trenirao ga? Pa ja sam njega trenirao da udara, on je boksovao isto. Bavio se boksom, ali nije imao mečeva i tako. Da. Voleo je boks radi ulične tuče isto, da nauči boks. Po čemu je razlika između uličnog tabača i boksera? U uličnim tučama, ovi momci koji su bili jaki na uličnim tučama, oni su mnogo bili lukaviji od boksera. Jer boks je plemenita veština. To je sport u ringu sa sudijom. A tamo je bila sudija samo kad sam ja bio. Samo sam ja mogao da sudim. Ali mi pamtimo razne mečeve u kojima su veliki šampioni izigravali rugu ulične tabađije poput Žorža Stankovića, Ljube Zemunca. Nezaboravno su te scene kad Vujković ismejava Žorža Stankovića na Tašmajdenu i u direktnom prenosu mu se cela Jugoslavija smeje. Ma Vujković je bio veliki sportista, ovo je bilo drugo nešto. Ovi su bili ulični tučaraši, a Vujković ne. Korektni, veliki, vrhunski bokser. Um caruje, a snaga klade valja. Jeste, da. Um caruje, a snage klade valja. Dobro rečeno i tačno je tako. Da. Vujković je bio pametan, inteligentan momak i dobar momak, jako dobar momak, kao i svi ostali. Ja pamtiš neke anegdote Ljube Zemunca, Ćente i Juse? Bio si dugo s njima. A jeste, bili su kod mene dugo, kako da ti kažem, mislim, meni je malo nezgodno rečeno, ja sam dobre pare tamo zarađivao, razumeš, ja sam držao te kockanice i boks, boks, kockanice, kockanice, boks. To. Sve što opljačkaju i reketiraju, oni su dolazili da potroše tvoju kockanicu. Jeste, da. Ali i džeparaš isto. Bilo je džeparaša, čudo od džeparaša, jedan, neću možda... Ja sam mu i kum, čak ne smijem da ga imenujem. Pa reći sad, šta je sad? On je znao da donese kod mene u moju radnju. Ja nađem uvek po 20 novčanika praznih u klozetu, u toaletu kod mene, u mojoj radnji. I onda dignem frku na lopove koji su bili džeparoš. I jedan poznati džeparoš bio je, danas ima svoju firmu i u Beogradu je imao. Kupio je tamo kuću, firmu ima i dan danas u Minhenu. Danas je maksimalan pomagač našim radnicima preko te firme. Zove se Momčilo, zvani Džambas. On je bio on dođe kod mene, šta ti misliš da imaš samo ti para, kaže. I onda izvadi ovako gomilu para, a kod mene u WC u novčanici prazni. Znači da su radili po vozovima mučne naše radnike koji se vraćaju, odlaze, dolaze, džepare, to su takozvani soveri bili. Znači na spavanju, onaj, kad spavaju ove spavače vagone, tu su ih džeparili. Naši poznati lopovčići džeparuši. Pa koliko su oni donosili u kazino para? Koliko je ovaj donosio? Pa ja sam, da ti kažem nešto, nenamerno njih kažnjavao. Oni su krali i ostavljali pare kod mene, ali zato sam ja imao mesta gde drugima da dajem. Da vadim iz zatvora, da kaucije plaćam. Svako, nijedan nije izvađen preko mog advokata. Ja sam imao odličnog advokata koji je posle bio, dobio čak i zabranu. Oduzeli su mu i titulu advokatsku i sve. Jer je vadio ljude iz zatvora za pare. Koga si ti vadio iz zatvora? Sve. Pa imena, znam što su. Od Ljube preko Ćente do Gišketa, od Gišketa do Juse, sve. Koje su oni imali krivična dela? Pa dobro, oni su vrlo malo mogli da budu u zatvoru, ali je velika stvar bila kad izađe iz zatvora, dobijali su normalni šupove, ali ja sam to plaćao preko advokata da ga izvadi iz advokata i da ne dobije šup.
Da ih ne isteraju iz Nemačke. Da ih ne isteraju iz Nemačke, jeste. E, tako je bilo. To je njima jedan veliki, vrhunski naš advokat, doktor Galus, moj dobar prijatelj je bio i to je radio. Ali je zarađivao pare. A oni su uglavnom na crno boravili u Nemačku. Pa normalno, svi na crno. Sa važnim pasošem. Pa svi na crno, svi na crno. Nema niko ko je bilo falš pasoš, ovde su bili majstori za falš pasoš. E sad te majstore sam i poznao i nisam poznao. Tapi je glavni bio. Da. Tapi je bio glavni. Tapi je. A i Tapi je boravio u Nemačku? Da, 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 da. Dolazio, odlazio, vraćao se, sve je radio. Da. A šta radio Tapi? Falsifikator bio. Veliki. Bio je čudo. On je student, dečko bio i pomagao je svima kome šta trebalo, razumiješ. Vrlo korektan bio, dobro, uzimao im je male pare, ali koliko im je pomagao, nije mogao da im uzme toliko koliko je mogao da im pomogne. Jer oni kojima je on pomogao sa tim papirima, oni su lepe pare zarađivali. Niko, on nije radnicima pravio papire, on je pravio kriminalcima i gangsterima papire, e tako. Kako si upoznao Arkana? Arkana sam upoznao, ja mislim, prvo u Beogradu. Pa posle je došao kod mene, je bio u Minhenu, vrlo korektan momak. Šta si znao u Beogradu kad si ga upoznao? Za Arkana ga? Po čemu je on bio čuven? Pa dobro, ja sam čuo da je on nešto malo naplaćivao, neke, kako se kaže, rekete udarao i to. Jer je bio poznat dečko, ali je bio i korektan momak isto. Vrlo korektan. Nije više uzimao nego što je davao. Više je davao nego što je uzimao. E tako. Kako je došlo do sukoba među Arkana i Ljube Zemunca? To je još u Milanu. Pa ja sam tu bio isto. Kako je došlo? Ovaj pričao ovo za ovoga, onaj pričao ono za onoga. E tako. E, da. Da li je došlo do tuča između? Došlo je do tuča, ali nisu se tukli. Došlo je do toga da se bio, sa Ljubom nije niko imao šanse sa Giške. Nema, niko ne mogao. Koliko god je Jusa bio opasan na nekim stvarima, mislim, malo je indiskretno kad bi rekao, razumeš. Pištolj ili tako. Jeste, normalno. E, toliko je bio Ljuba opasan i Arkan je bio isto. Isto na pištolju jači nego na pesnici. Pa jeste jači nego na pesnici. Ne može da se uporedi nikako, mislim, nek se ne... Arkan se ni sa kim u životu nije pobio. Ne, ne, ne. Bio je vrlo korektan čovjek i vrlo... Bio je pravi momak. Da mu pozdravim gospođu njegovu, ne znam kako je, gde. Ona je isto negde u svoje vreme bila dole. Gospođa Ceca. Arkan, čime je se bavio u Nemačkoj? Nije bio radnik. Da je Arkan u Nemačkoj bio gastarbajter kao i Ljuba Zemunac, kao i Ćenta? Nije ni jedan bio gastarbajter, e tako. Ovako je rečeno to, ja mogu da kažem jer sam kompetentan da kažem. Oni su se pravdali kad su došli da troše te pare koje su zaradili po Evropi, kao oni, kraljevi podzemlja, da su oni zapravo naplaćivali ratnu štetu za ono 41. 44. kao što današnji Pink Panthersi naplaćuju NATO bombardovanje. Jeste, jeste, ali su oni pomagali. Arkan je pomagao, Ljuba je pomagao, Ćenta je pomagao, Jusa je pomagao. Oni su pomagali. Da. Rekao sam, uzimali pa davali. Eto tako. A svi su dolazili kod tebe da se kockaju? Dolazili su kod mene svi, ali imali su i zabrane da kockaju kod mene. Od mene su imali zabrane. Ko nije smeo da se kod tebe kocka? Nijedan od njih. Jer im nisam dao da gube pare. Eda. Baš njima. Eto. Je mogao kod tebe neko da zaradi pare osim tebe? To je pitanje. Imao sam 27 krupijeja. Eto tako. Oni su zarađivali možda više i od mene. Jer su krali i od igrača i od mene. Ja sam imao jednu kasu gde mora da stavi
tamo procentalno u tu kasu mora da stavi za kuću, a kuća sam ja, ali ja sam gledao sa strane da zna više da krade i od mene i od igrača. E, tako. Ti si imao visoku tehnologiju u kazinu. Da. Tu su bili neki magneti, to je da, ti bilo čudo što... tehnike. Ne, nećemo o tome. A prošlo je vreme, možda da se kaže. Da. Ništa, to su drugi moji. Ali... Ja rekao, ne, kaži, šta su radili? Pa dobro, ja sam, bilo je magneta ispod stolova i tako, to je normalno. Da. Šta je da na 7-Eleven, 7-Eleven, ne znam, znaš šta je 7-Eleven, sa kockicama. E pa te kockice su bile magnetne i tako. Tako da je... Bilo je mnogo, rekao sam, koji su davali drugima, ali su kod mene uzimali. Preko mene, e tako. Kako da ti kažem, Samaričanstvo zna šta je normalno, eto, bio sam Samaričanin. A čekaj, je li bilo neki scena ovako da bilo, pamtiš ovo Arka u nekoj situaciji? Ispričaj nešto. Pa bilo je, kako da nije bilo. Da. Najkorektniji od svih njih je bio gospodin koji je posletio u Frankfurtu. Milan. Bunčić. Milan Bunčić je bio jedan od najkorektnijih ljudi od sviju njih. Pomagao je svima, on je radio kao krupije, znao je da radi, znao je šta će, kome će, da li će Nemcu da uzme, da li će Kinezu da uzme, da li će, znao je, bio je profesionalac u tome, ali je znao i da pomaže. E tako. Pomagao je svima njima. Eto. Legendana je tuča sa Hansom, najopasnijim Nemcem, kome je na Megdan izašao Branana Mićunović, pošto je Giška dobio groznicu te noći. Jeste. Ko je bio Hans, da li ispričaš? Karlsruhe Hans, poznati tučaroš. Posle ga je ovaj ga je polomio. Brana Mićunović ga je polomio. Da. A šta znači polomio? On mu je slomio nogu. Izlomio mu, pa normalno. Nogu mu izlomio. Gospodin Brana Mićunović. Jesi ti bio pristan toj tu? Jesam bio. Kako to izgleda? Da. Brana mi je bio, kako da ti kažem, kao mlađi brat, eto, kao rođeni moj mlađi brat. Eto. Uvek korektan, javljao se. Evo ja dan danas ne znam kad bi neko znao da otvori Brana. On se izvinjava kad se ne javi. E, alo. Divan dečko i dobar momak. I ja sam voleo njega, Gišketa, Ljubu. Sve sam i voleo. Svi su kod mene dolazili. Giška je jedini koji je mogao da se suprotstavi Ljubi Zemuncu, ali u njih dvojica se nikad nisu pobili. Ne. Respekt ovo je ovoga, ovo je ovoga. Ne. Najopasniji od svih njih je bio najslabiji fizički, ali najopasniji. To je bio gospodin Bulić. Jesi bio sudija nekog Giškinog meča? Ja sam bio, dolazio u Düsseldorfu, tamo se tuko s nekim Nemcima i kako da nisam, šta. Nisam imao ni šanse nikakve. Šta, kako s Gišketom neko da se pobije, kako. Nikad niko. A drugo imao je svoga prijatelja, ko rođenog brata, a to je bio Brana Mićunović, koji ga zameni u nekim tučama i opet isto jak. A da, šta ćeš? A Nemci su volili da se tuku sa ovim našim žestokim momcima? Pa neka, Nemci su nekako, kako da ti kažem, ne mogu oni nikako da se upoređuju u tučama, uličnim tučama sa našim ljudima. Drugačije su vaspitani i sve to. Da. Jesu to bile brutalne tuče te ulice? Vrlo. Pa možda se setiš tih tuča, kako to izgleda? Vrlo brutalne. Zna da ga razbije, glavom su udarili glavu od glavu, glavom u špic bradu, razbije ga glava i posle ga gazi nogama. Eto. Kako ne? Vrlo. A da. Ti si uglavnom bio to sudija. Uglavnom si bio sudija. Pa ja sam tu nekako bio sudija. Sudio sam dosta njima i tako. Koja su bila pravila ulične fair tuče? U te tuče? Pa šta znači pravila? Ne može da pobegne ako se bije. Da. Pa da se bije kad dok ne padne do fair tuče, pa normalno. Da. Ne znam ja da li postoji to danas uopšte, u današnjoj omladini ne postoji, ja mislim.
da toga nema više. Jer se znalo ranije, neka izvinu gospode koji su jaki, znalo se ko je najjači, najjači od svih njih, Čitaković. A on je rvač bio? On je bio rvač, ali je bio najjači. Ne može, sad ću ti nešto reći. Posle, ja ne znam da li znaš uopšte, ja ga lično poznajem, koji je davnih vremena umro, iz Amerike je došao, Marijan Matijević, junak iz Like. Posle Marijan Matijevića, koji je 15 ljudi s jedne strane i 15 s druge strane, najjačih momaka, rušio na konopce. Rastao, ruke su mu razapijali, ovako je razapnuo i on ih ruši. 15 s jedne, 15 s druge, znači 30 ljudi je on rušio, Marijan Matijević. Posle njega je Čitaković. Čovjek koji je bio jedan od najjačih ljudi. On je bio intelektualac, završio pravni fakultet. I vaspitavao je za život. Pravni fakultet i bio je taktičar, bio je čovjek koji je bio vrlo fair čovjek. Pomagao je ljudima. Marijan Matijevića sam isto lično poznao od mog pokojnog oca, je drugar. Bili su zajedno kao dobrovoljci. Iz Amerike su došli. Oni su ratni drugovi? Oni su ratni drugovi iz Prvog svjetskog rata. A jesi gledao kako se ovaj ličanin tuče? Ili? Jesam, gledao lično mojim očima. Čekaj, gdje si gledao? Bile su priredbe u cirkus Krone u Minhenu. Gdje su birali najjačih 15 ljudi iz publike koji su najjači. Dolazili i onda je 15... A on je već bio u godinama. Šta je mogao da ima, koliko je mogao da ima? 40 i nešto godina, razumeš? Ja sam bio klinac. Bio Dragoljub Aleksić kao najjači čovjek u Beogradu? Kažu da je bio. Kažu da je bio. Dragoljub Aleksić je bio jedan od najjačih, ali tu su njih dvojica. Kakav je bio život u Nemačkoj kad si ti došao? Prvi put kad sam došao. Kako je izgledao u odnosu na tadašnju Jugoslaviju? Pa da ti kažem nešto, mi smo bili u prioritetu jednome koji smo došli kao sportisti, razumeš, u odnosu na radnike, na ovo je normalno. Perica Radenković je naš poznati, vrhunski, veliki, ima pesma Ja sam kralj, ja sam Perica. Ich bin Rade, ich bin Kenning. To je njegova poznata pesma bila, koji je bilo vrlo, vrlo popularno. Posle, Beara je bio jedan od naj, kojem je Jašin je skidao šešir Beari, pokojnom Beari, pokojni Jašin. Skidao je šešir Beari i klanjao se, a Jašin je bio najveći golman sveta celog. A Beara u jednom momentu pozdravi mi, kaže, moga Pericu meni, ja sam s Bearom bio dobar, jel bi bio dole u Splitu i kad sam dolazio, da je moj zet je igrao u Hajduk Splitu. Fudbal je igrao dole. Kaže, pozdravi mi moga Pericu, kaže, bio mi je 12. rezerva. Ali Perica Radenković u Nemačkoj se proslavio, kupio hotele, postao bogataš. Vrlo veliki uspešnik. Vrlo veliki uspešnik. Posle je rasprodao te hotele i to, ali vrlo veliki uspešnik. Mi imamo penzije od ovih naših, ali nas su malo, ne mogu da kažem, to je malo, ko nas je malo pokrao. Mi imamo olimpijske penzije, od Olimpijskog komiteta penzije, razumiješ. Ima srebrna medalja, bronzana medalja, srebrna medalja, to znaš, i zlatna medalja, razumiješ. Perica ima isto penziju olimpijsku, od Olimpijskog komiteta. Ja imam od Olimpijskog komiteta. A zašto ti imaš za koji uspjeh? Za srebrnu medalju. Kad si osvojio? Ekipna srebrna medalja. Ekipno. Bili smo drugi u Evropi. Kako je izgledao živjeti u Nemačkoj u tog doba? Maksimalno. Ne mogu da uporedim nikako ni sa jednom zemljom. Ja sam... Da li su Nemci dolazili kod tebe da se kockaju? Jesu, stalno. Uvijek. Više Nemci nego naši.
da. A imao i se pa normalno, da. Kako ne. Jer ja sam imao nemačke ortake, isto bile. Naš šestoro je bilo u tri kazina, da. Imali smo tri kazina i naš šestoro ortaka je bilo. Ali, kako da ti kažem, ti Nemci koji su bili moji ortaci, oni su isto nemačko podzemlje. Ali su bili vlasnici od nemački se kaže pufovi, a naški se kaže, kako se kaže naški? Pufovi. Javne kuće. Javne kuće, normalno. Kuple raje, eto tako. Ti si živeo među... Dobro, bio sam sa njima. Među majstorima, među mafijom, među... Kakvi su to ljudi? Da, sve su to bili, sve su to bili, kako da ti kažem, preko nekoga sam potplaćivao policiju. Tri policajca su bila najopasnija u Minhenu. To su Kripovci bili iz kriminalne policije, koji su mogli sve da urade s našim ljudima, razumeš? Jer šta, u to vreme, u moje vreme, bilo je jako malo sa oficijalnim papirima. Sve to bilo na crno, razumeš? I čim te uhvati na crno, odmah te i kazni i otrate u zatvor, i posle te deportuje, razumeš? Ode. Ko je najzanimljiviji čovjek koga ti bodo? Najzanimljiviji. Među makrojima, među mafijašima. Kako? Ove što si ti pomenuo, e, to su oni bili, e tako. A ti si ih pomenuo sve. Od Čente preko Juse, od Juse do Gišketa, od Gišeta do Ljube. Jesu li tebi? Vrlo korektni bili svi momci, eto nije, tako. Nije pokušao neko da te reketira? Mene ne, nikada. Nijedan, nikada, niko. I ti pretio neko? Nikada niko nije me reketirao, jer sam ja imao tu moje klubove i ja sam njima pomagao. A nema reketiranja, oni su mogli da reketiraju drugoga za mene. Da. Ne, ne, nikada. Svi su bili, ima ih živih, mogu da svedoče, a i dosta ih je mrtvih, razumeš? Kako sad gledaš na te njihove živote koji su tragično završeni? Bio sam na dosta sahrana sam bio, razumeš? A da. Na kraju su jedni... Koji su živi ostali, od njih svih je najkorektniji Brana Mićunović, e tako. Najkorektniji čovjek. Više je davao nego što je uzimao, nego što je zarađivao, je tako. Toliko je bio korektan. Ti si bio dobar Sašan. Darkom, kako ne vrgaš, ko sa mojim rođenim sinom. Da. Odličan i sa Darkom Ašajinom. Da. Darko Ašajin je bio isto momak. Da. Pa rekao sam svi i mirio sam kad se posveđaju i tako je. Šta će? A ispričaj, kako si ih mirio? Neke situacije ovako, sedi se. Pa ništa kako ih mirim. Pa, kad, primar, ko, kad se tuko, ja zovnem jednoga. A ne, pomeni imena sa svom. Tajno, imena da pomenem. Pa, ko se tuko, ko je se svađao? Pa eto, će, pa eto, kad se, na primjer, Ljuba potuče sa, tamo sa nekim, ne znam, zaboravio se imena, sa Šiptarom nekim tamo, mogu da pričam, to, sa Muslimanom nekim tako. Pa da, jer je mnogo mrzio. I je takav, šta ćeš? Ali Gaši, to je jedan Albanac, je oteo Ljubi prvenstvo u Frankfurtu. Ko je taj Gaši? Znao sam, šta mu je oteo, kako prvenstvo, u boksu? Ne, ne, ovako, na... Na ulici, na ulici. Nikad. Svi su oni klečili pred Ljubom, tako da ja to mogu da kažem, jer svi su klečali pred Ljubom. Pred njim, pred Gišketom, pred Mićunovićem. Oni su sebi pravili, kako su oni pravili i dolazili do te slave. To oni zaslužuju, te slave. Rekao sam, pomagali su mnogima, mnogima. Jer ja sam u paraleli. Nevjerovatno, da je u tom vremenu
Tito bio komadant nadzemlja, a Ljuba Zemunac komadant podzemlja. Jeste. I u bandi Ljube Zemunca su bili ljudi koji će u ovim nesretnim ratovima otići na svoje strane. Jedan od njegovih ljudi bio je Ramiz Delić koji će ubiti srpskog svata u Sarajevu. Bio je Zlatko Bagarić koji Zlatko će biti ubijen u Zagrebu. Bio je taj famozni Šaban, komandant odbrane Vukovara, yes, koji je preko svojih ljudi tražio da mu fotografišu grob Ljube Zemunca i ako pogine da mu naprave istinu yes kao Ljubi Zemunca. Yes. To su neverovatne stvari. Yes. Kako je Ljuba Magaš, Hrvat, postao najveći Srbin, član Ravne Gore? Jesi bio pristao kad je Ljuba krenuo da isteruje svoju pravdu? Kako da nisam, kako kad je kod mene to bilo i sve, svugde, svako godo. On je znao da šamara ljude, pa da, pa jeste. On je znao da udari sa pesnicom i sa šamarom. I razlika između šamara i pesnica. Čemu razlika pesnici? Jako je velika razlika, to znaju gospoda koji znaju da se tuku. Oni znaju u čemu je razlika između pesnice i šamara. Šamar puca, a pešica lomi. Da, da, u tome je razlika. Da. Čekaj, jesi bio pristan u nekim tučama gde je stakla do kovena, gde krv lije, gde... Kako da nisam. Da, ima to su nerešene tuče bile. A ispričaj ovu scenu, sukob Ljube i Arkana. Kako je to bilo? Ti znaš to sve. Pa koliko god je Arkan išao svojim pravcem, toliko je Ljuba išao svojim. Koliko je Ljuba išao svojim, toliko je Arkan išao svojim. Razumeš, Arkan je, da ti kažem, popularisao, popularan je bio dečko, razumeš, jer je isto to što je Ljuba radio, to je i Arkan radio, pomagao. Nije od... Arkan bio opasnija Ljube za... Nije od... To je bilo vreme, jedno, ovo je bilo jedno vreme, ovo je bilo drugo vreme. Ovo je bila jedna zemlja, ovo je bila druga zemlja. Ne govorim o nemačkim danima, u mladosti, ne posle. U to vreme, ko je bio opasniji, Arkan ili Ljuba? Ljuba je bio najopasniji čovjek Evrope. Eto. Arkan je njega, mogu da kažem, nasledio i u redu. I Arkan je bio vrlo, vrlo, vrlo neverovatno korektan čovjek. Vrlo. Ljuba je malo zamanjivao tamo, apropo korektnosti i tako. Jer on, ne da, nije, da je bio nekorektan, nego jednostavno uđe u jedno uvo, izađe na drugo uvo i zdravo đaci. Bio je malo, kako da, šta da ti kažem. To je jedna, jeste. To je jedna mala razlika između njih dvojice. Da. A ko je sad? Nije ličio na junake iz filma Kum, gde je ozbiljna mafija, gde ima neki sistem vrednosti. Oni su više bili ovako guzovani. Pa jeste. Šta će? Jesu oni priznavali neku? Ne. Ne, tu ne. Bili su svi Titovci, da se sporazumemo, to je 100%. Tako da, ja sam bio Titovac isto. Ja sam imao, morao da bude, nešto znači morao, ja sam voleo Tito. A ima mnogi koji ga mrze i koji su ga mrzeli. A jesi ti video neka Tita? Ja, kako da nisam, vremen. Bio direktno i ima kod moje unuke ima slika da je se pozdravljamo sa Titom, pa da, normalno. Kako da nisam, Bože mili. Pa na dedinju isto, pa da. Jesmo, pa da. Da li su ti nudili da radiš za policiju? Meni je brat bio komandir u 29. novembru. Moj brat od strica, Jovan Novaković se zvao, koji je meni uvek davao savete. Nikada nisam hteo da radim ni za koga, eto. A general mi je bio kum. Načelnik generalštaba, načelnik generalštaba koji je bio bog i batina. Presnik partizan, on je tebe venčao. Pa ne, pa jeste, i da ti kažem, ja sam se njemu uvek žalio da je on maltretirao druge ljude, kad meni neko to iz DB službe. Misliš na DB službe li to? Da. Nikad. Nikada. DB je zazirao tebe? Ne.
Tražili su od mene da radim za nje, svi su radili. Kogod je dobio pasoš da izađe napolje, ja sam izašao sportski napolje, preko sporta. Ali od ovih, da nazovem, kako zovu kriminalci, to, kogod je dobio pasoš, taj navodno radio sem Ljube. Ljuba nije hteo da čuje za njih. Da. Zašto Ljuba nije radio za njih? Nije hteo da radi nikada, to ja znam isto. Tada, jer ja sam imao zeta. Čak i Ljuba radio za Udbu. Nije radio za Debe. Spakovo da. Neki tepih Batu Todorovića, čuvenog biznismena. Nikada, nikada mogao je samo da reketira Batu Todorovića. E tako, ali da on radi za Debe, nikada. Za vas neću, ja znam 100% za to. Govori? Ne za vas da radim, to znam 100%. Rekao sam, bio mi je brat od strica pokojni, Jovan Ovaković, bio je komandir u 29. novembru, razumeš? On mi je... Ali drugi kriminalci su radili, Jarkan i Iška i svi. Niko od njih nije radio. Ko je to priča uopšte? Pa to postoji neka... Nikad niko od njih nije radio za DB službu. Od tih velikih, ni jedan. Ni Jarkan, ni Giška, ni... kao za Brana Mićunović, niko od njih nije radio za DB službu. Niko. Jer ja sam to znao, jer su mene nudili i sve, i pričali su me ko radi, ko je radio. Nepoznati lopovi tamo neki bez veze. Nikada. Ovih, ni jedan od njih. Pa i on sad teo da ubije čoveka jednoga što mu je to predlagao iz Udbe. To je bila Udba nekada, DB. Nikad. Kad si ti došao u Nemačku, i četnička, i ustaška, i doficijalska emigracija je bila na vrhuncu. I si imao ti kontakte s njim? Da ti kažem, ja sam tamo došao kao bokser i znali su da viču neki tamo iz publike udri, kaže, Srbina. Neki su znali to da viču udri Srbina, udri četnika kao mene, ali ja nikada nisam to bio. Niti sam želeo, jer moja familija je na drugoj strani bila. Otac mi je, rekao sam bio, i ko mi je majka bila i tako. Ko je otac tvoj bio? Moj otac je bio predsjednik opštine u Zrenjaninu. Ona doba. Bio, on je bio partizan? Bio, jest. Bio iz Prvog svjetskog rata, borac. Majka mi je bila predsjednica APŽ-a. Tad je bio APŽ. Majka mi je to bilo, kako da ti kažem, bili su komunisti. U to vreme bio komunizam. Ujak mi je bio protivnik, totalni, od sviju njih. Moj rođeni ujak koji je davao priloge ovako. Jer su tada bili prilozi, on se uvati za jednu šunku. Bile šunke davali tako, ne znam, ja mesa i to. I on se uvati za butinu i kaže, od mene ovo. To mi je bio ujak koji je bio onako, kako da ti kažem, partizanski četnik. Tako. Ti si pokušao da miriš četnike i ustaše? Jes. Jer su mi dolazili na mečeve, na moje mečeve su dolazili i četnici i ustaše kao i Jugosloveni. Eto. I ja sam pokušao sam. Mandov se zvao jedan, to je ime sam mu zaboravio, Mandov, setit ću se imena. Njega sam mirio direktno, on je bio srpski glavni. Pera Veličković, isto Pera Veličković, poznati četnik. Njega mirim sa ustašom. Yes. I došlo je do pomirenja i bili su prijatelji. Kako da ti kažem, opet su bili ono što su nekada bili kao deca. Nije... U to vreme u Nemačkoj je došlo do pravog rata. Pa jeste, pa jeste. Konzulata, ljudi su izgubili glave, yes. Izali su u vazduh restorane. Yes. Šta se dešava? Pravi dešava. Rat pa, je počeo u Nemačkoj, a nastavio se 90. godina na rušenjama Jugoslavije. Da. Kako da ti kažem, nije bio, pazi, preživjeli ljudi, četnici, preživjeli ljudi ustaše, razumeš, oni
sticajem okolnosti postaju prijatelji dole. Ovaj pomaže ovome, ovaj nije bilo odmaganje, nego je pomaganje bilo. Pomagali su jedan drugom. Kad je bio rat, 70-ti, 80-ti, to je užas bio. Ljudi su gubili glave, sećaš se to. Kad su izbjeglice došli tome, kod nas? Ne, ne, 80-ti, kad su ustaški teroristi bili, pa da. Ovo, bilo je svega. Pa jeste bilo svega, ali da ti kažem nešto, nemačka policija je najjača u Evropi. Od nemačke policije nije mogao da mrdne ni četnik, ni ustaš. Bilo je dosta smrti slučajeva i kondu. Pa bilo je, pa jeste bilo je. Posle, taj što je ubio, taj je pobjegao, taj je nestao. Taj je promenuo boravak, državu, sve je otišao. Taj što je ubio. Šta se tu dešavalo? Sećam se, kako je, sećam se, ali i zaboravljam isto, ali davno je bilo. Iskreno ti kažem, davno je bilo, ali se sećam. Iako si Titova, ti si upoznao i Kralja Petra. Kako si upoznao Kralja Petra? U Pasovo sam ga upoznao. Pa došao je u posetu i onda su se skupili svi naši Srbi, tako razumeš. Da bilo je i ustaša tu, da je bilo... Da je bila špionaža isto i svega je bilo. I onda je normalno, pozdravio nas je jako lepo, vrlo fino. Ja imam, rekao sam ti, imam sliku, ali ovo je malo sada, nek ostane tajna. Pocepana mi je ta slika. Kakav utisak je na tebe ostavio Kralj Petar? Govorilo se... Maksimalno. Volio je i da popije isto. A sa Tomislavom sam bio, ali baš maksimalno. Išao sam kod njega gore u Huddersfield. U Huddersfield, u njegovu onu, u dvorac u Huddersfieldu dole, u Engleskoj. Da li je Arkan priznavao ljubu za šefa? Arkan nije, pa svi su oni u periferiji svesti, u podsvesti. Svaki je hteo da bude šef. Sem Juse koji je bio najopasniji. Evo ja lično kažem da je bio najopasniji. Jer ima ih, ja mislim da ih ima dosta na Jusa. Dosta ih ima. Na duši. Na duši, da. A ja sam mirio Ljubu i Arkana. Lično ja. Neka, kako da kažem. I bilo je pomirenje sastanaka jednome. Prvo mi je došao Arkan za sto, razumeš, kod mene, u kazinu kod mene. Ja sam imao posebno, ovdje je bio bar pult, ovdje je bila kockane, sto za kocku, a ovdje je bio sto za moje. I tu sam, prvo je došao Arkan i posle je došao Ljuba. E, šta je sad, ajde. Hoćete da vam budem sudija ili da se ljubimo? E, onda je došlo do pomirenja. A kad su se posvađali, veruj mi da ne znam. Zbog čega su se posvađali, ni to ne znam. To je bio neki sukob iz Milana, kad je Arkan bio u zatvoru. To je u Milanu bilo, u Italiji je to bilo. A postoji priča da je tada Ljuba udarao drškom pištolja Arkana tad kod tebe u kazinu. Kod mene u kazinu? Da. Ko je to rekao? Ja. Pa meni su pričali neki ljudi. To nije tačno uopšte, to je laž. Jer ja nikada nisam dozvolio nikome, ja na vrata uzmem pištolj odmah. Kad ulazi kod mene, nemoj da te džeparim, predaj. E tako, nikada. Kod mene nije ušao niko u radnju sa pištoljem. Pa pištolj je bio kod mene, ja sam držao hotel tu, bio sam ortak sa hotelijerom i držao sam to kazino. Nikada kod mene niko s pištoljem nije ušao. Morao je da mi da pištolj, da te ne pregledam, rekao daj. E tako. Svaki. Nikada. Evo, ko je živ? Brana mi je, nek potvrdi Brana. Neko je živ od njih. Evo, ovako je bilo. Pružim ruku i... E tako je bilo. E, posle kad odlazi, ja vratim to. Ko je tebi rekao uopšte da je Arkan dobio od mene kockice divlje? To se zovu divlja kockica, falš kockica, sa duplim peticama.
sa duplim šesticama, sa duplim dvojkama. Mislim, ovo kockari znaju šta znači to. Duple petice, duple šestice. Za 7-11, za barbute, tako. Ja ne mogu da se setim da je Arkan to dobijal, dobijali su svi. Pa normalno da mi je bilo žao, jer ako izgubim, onda sam ja u minusu. Kogod je došao kod mene, od mojih milion je dobijao. Od mojih onih oni morao da gube. Tako je bilo. Jer imao sam profesionalne igrače koji su radili za mene. Na bakari, na ruletu, na svemu. Imao sam ruleta, malo nezgodno rečeno, jer ovi ruleti svi, što su i dan danas po Srbiji, to su sve prevaranti, tako da znaš. Ja otvoreno to govorim, oni imaju magnete. Jer ako jedan kocka, samo jedan, je za stolom ili dvojica, za stolom ruleta, nikad neće dobiti, samo će da gube. A ako je 100 opterećen sa igračima, onda možda se dobije na ovim ruletima što je u Srbiji. Ja sam na vreme dobio pare, a ne na uzimanje sa ruleta. Tako je bilo. Opterećeni brojevi u ruletu, opterećeni su brojevi sa novcem. Znači, taj opterećen broj ne dolazi. Može samo da dođe kad ima mnogo igrača za ruletom, da su svi opterećeni brojevi. A neopterećeni brojevi, oni uzimaju od opterećenih brojeva. To je sve magnetski, tako. Ja to mogu da kažem jer sam vrlo kompetentan za to da kažem. Šta je rulet? Ko su prevaranti? Amerikanci, Meksikanci i Japanci izmislili su da varaju Evropu. E tako. Evropa je mučenica od tih zemalja. Eto, što se tiče ruleta. Pljačkaju Evropu preko tih ruleta. Jer oni su izgradili te rulete. To je iz njihovih zemalja. To nema veze sa Evropom. Evropa dobija i normalno da koristi. Jer ti ako si vlasnik jednog ruleta, normalno da nećeš da prihvatiš, da gubiš pare, da plaćaš nekom. Uzimat ćeš od njega, daćeš njemu. Možda se desilo da sam doneo nešto sa zapada dole, što je interesantno ne za davanje, nego za uzimanje. Apropo, kockice ili tako nečeg. Ima magneti ispod stola. Sa magnetskim kockicama, koje su namazane magnetom, uređene i magnet ispod stola kad se stavi, radi se šta hoćeš. Ako ga odvojiš od stola, dolazi normalno. Ako ga prisaniš stolu, onda dolazi do izražaja kockica koja je napravljena za magnet. Brana je bio momak koji je uz Gišketa bio maksimalno. A Gišketa su se plašili svi. Ko se plašio? Ko se plašio Gišketa? Cela Evropa. Eto. Nema ko nije. Od svih tih iz podzemlja momaka. Jer je Giške bio vrlo, vrlo, vrlo neverovatno korektan čovjek. Kad je znao da naredi ovome, da vrati pare, da da ovome što je izgubio pare. Kako da nisu? Oni su svi kod mene dolazili, odlazili, dolazili, vraćali se. Ovi kad čuju da su ovi otišli, ovi dođu i tako. Što su bili negde u nekim, opet kažem, periferijama svesti, neprijatelji. Jedan drugome. Protiv toga je najviše bio Ljuba Zemunac. Ne. Nikada. Nikada droga, nikada nije postojala. Nikada. Svi koji su bili, to je, rekao sam, najjača, ja sam živeo u Minhenu, najjača policija Nemačke je minhenska policija bila. Kogod je nešto pipnuo s drogom, on je bio u kapšu.
meni se desilo jedan puta da mi jedan gospodin dao 10.000 dolara, da nisam znao zašto mi daje 10.000. Ne mogu da ga imenujem, nikako niti hoću, jer sam mu preneo 10 kila droge, a nisam znao da je droga u... Jer meni su ovako davali prolaz graničari. Znao sam se sa svima. Eto. I pronao sam mu 10 kila droge. Kad mi je dao pare, 30.000 dolara mi je dao. Rekao, šta je tebi, zašto, šta je ti normalan? Neću da ga imenujem. E onda je on izvadio i pokazao meni šta sam ja preneo. U Schiller Strasse, tu gde sam ja držao ta kazina, Schiller Cafe, poznata ulica jedna tu u blizini železničke stanice, razumeš. A stanovao sam u Schwabingu. Schwabing je jedan od, kako ti kažem, kao u Beogradu Dedinja, je tako. I u Wiesbadenu, Baden-Baden, Wiesbaden, Monte Carlo, svugde. Las Vegas. Išao sam u Las Vegas, sam bio isto. Bio sam na meču Clay protiv Frazera. Clay Frazer, bio sam na tom meču, 10.000 dolara je koštao kompletno za 14 dana boravka dole i avion, sve kompletno. To je koštalo sa mečom. I tu sam bio na tom meču isto. Svugde se krade. Pazi, šef za stolom koji je, ima ovde krupije, 1, 2, 3, 5 krupija koji razređuju i poređuju, a ima šef iza stola koji ima upravljač. Gde će šta da padne na kom, gde će kocke, gde će kugla da padne? E tako. Pa, da li u ovom kraju ima male serije, velike serije, ima mali brojevi, to su veliki brojevi, tako. Gde će šta da padne, u kojem delu? Delu ruleta, onog kruga. Bam. Gde je naj, opet sam ti rekao, gde je najopterećenije, tu ne pada. Tamo gde je neopterećeno, tamo pada. E to su Amerikanci, Francuzi, šta da ti kažem, i Kinezi. Da li Ljuba predosjeća da će biti likvidiran ispred zgrade suda kad ga je ubio Goran Vuković? To nije, o tome se radi. Bio sam na tom sudu isto. To nije mogao niko da shvati da se tako nešto može desiti. A koga je, ni dan danas se ne zna ko je uvalio malog da ubije Ljubu. Kakve si verzije ti čuo? Ne znam. Nisu Crnogorci da kažu što pričaju Crnogorci, nije tačno. Mali Vuković je došao tamo negde iz Krna, došao iz... Da je došao, da li se švercao ili kako je došao, ne znam. Ovo je izlazio iz suda, je bilo na sudu, je suđenje bilo. Izlazio iz suda i to je bilo na stepenicama. Pogodi ga i ovaj padne mrtav. Da je to bilo naručeno ubistvo? 100% je bilo naručeno. Od koga? Ne zna se, ni dan danas se ne zna. Zna onaj ko je naručio. Taj zna, a ko je taj, ne zna se. Posle je bio angažovan, Čenta je bio, jer on je bio čudo. Čenta je voleo Ljubu kao, kažem ti, kao dva najmilije. A tu su bila i braća Šoškići? Šoškići su bili tu, ali to su bili Ljubini dečaci. Su bili Ljubini dečaci, da, oni su. Bila je, u Beču je bila, došli su tamo, gde je Ljuba rekao, voleo sam te, sad te mrzim. Jer je govorio, Šoškići su ga izudarali jednoga. Govorio je za Ljubu, to ga je opet uvalio neko da priča tamo negde iz Berlina, odakle, da priča za Ljubu, Ljubinka, a za Radeta Radojka. Kao, im platio im i ti Šoškići su bili tu i normalno izudarali su ga.
Šoškić. A Ljubo je posle prišao, voleo sam te i udarim ga nogom, a sad te mrzim, kaže. E, tako. A koga to? A jednoga, ne mogu da se setim kako se zove, setit ću se kroz A da priču. Nije onaj Krivokapić možda? Krivokapić? Da. Jeste, on. Krivokapić. E, njega, voleo sam te, sad te mrzim. Tako je rekao. A onda su gubili? Šoškić ga tukle, posle je on poginuo. Nije on tada ubijen. Kad si upoznao braću Šaranovića? Najduže. Od sviju najduže. Kad su došli iz Crne Gore u Beograd. Sloba je došao kao student, kao mlad student. Sloba je možda stariji od mene godinu ili dve dana. A Brana se zove drugi, je li tako? Brana Šaranović, on živi dan danas još. Ubijen. Ubijen je. Brana je ubijen, a Sloba u zatvoru. Jer ga... Da, Sloba je svetio Brano, tako da. Je. Da, da. Šta si doživeo sa Šoškićima? Sa Šaranovićima? Jel se sećaš? Šaranović su mi bili dobri prijatelji. Šta su oni radili? Sa svima sam bio dobro. Šta su radili? Tada. Reketa je bilo. U čemu je bila tajna tvog kazina i tvog kockarskog umeća? Tajna mog kazina je bila da se igrala i igra na sreću po Bavarskoj celoj. Ja sam imao više kazina. Igra na sreću se zvala, koja nije bila dozvoljena. Jer pare ne mogu da se zarade na dozvoljenoj igri. To država uzimlja, tu dozvoljenu igru. Kasiraju sve oni i onda dobijaš procent. A kod mene je radila 29 krupija sam u kazinu. 29, znaš što znači? To je 29 krupija radi u dva kazina sam imao. Da. Svako... Nije bilo da, za večer, ja sam imao Branka Đurkovića, moga, najmilijega moga, koji je radio kod mene kao krupijer, on je danas u Beogradu živi. Inače, on tamo negde iz, kako se zove ono mesto, u Bosni. Šućković, ima Šućković, je li tako? E, iz toga mesta je. Mnogo mi je dečko i dobar momak. On je radio i ostao, on je jedini živ. Radio je kod mene, zarađivao je 1000 za noć. E, on je voleo da i s ove strane i s ove strane da baci u svoju kasu. Vada. Ali bio je najkorektniji mnogo. E, njega su voljeli svi. I Čenta, i Ljuba, i Giška, svi su ga voljeli. A gde je on sad? On živi na Novom Beogradu. Branko Đurković. Branko Đurković. Živio na Novom Beogradu. Kako se ponašali ti opasni momci kad su gubili? Pozvaje me pa dođe i vrate. Ja sam bio taj koji sam pozajmljivao. Ali ne svima. Gleda. Koga sam imao, ali uvek su vraćali, uvek korektni. Koji su kockali. Ko je najviše para izgubio? Brana nije kockao. Giške nije kockao, Ljuba nije kockao, Čenta je kockao. Evo, on je najviše para izgubio. On je znao da izgubi najviše. On je voleo da kocka. Ali ja sam znao da nameštam, da može da dobije i tako. Ja sam bio, kako da ti kažem, kad sam držao kockarnice, onda sam bio profesionalac. Imao sam Nemce koji nisu znali uopšte da su prevareni, a ortaci su mi bili, jer ja sam Nemce prodavao našim ljudima. Kako si ti varao Nemce i nameštao da naši ja ljudi pobeđuju ja i dobijaju pare? Ja sam varao Nemce na način koji su bili dosta, dolazili su da kockaju, bogati Nemci, jer sam imao ortake Nemce isto u kazinu koji su bili varani od mojih prevaranata, kockarskih. Ja sam imao profesionalne kockare kod mene u kockarnici, tako da su i moji ortaci sa mnom skupa bili varani, ali se meni vraćale te pare koje su uzimali od kuće. Znači, ja sam dobijao moj deo natrag
nazad su mi vraćali, a njihov deo se talio, kako se kaže, talio. Podeljivo, delio. Da li ste imao profesionalnu ekipu koja je šurila sve reda? Jesam, znali su da kocka, imao sam. Sloba Šaranović je bio jedan od najvećih profesionalaca Evrope cele. Bio čudo čovjek. Sloba Šaranović. Čudo, taj što je svetio braću i to. Bio prvo intelektualac, diplomirani inženjer, pošten čovjek, dao je svima, od ovih je uzimao, ovima je dao, a znao je kome daje. To je bio Sloba Šaranović. Ko je još bio veliki kockar? Ko su najveći kockari sa ovih prostora? Dosta je bilo. Svijeto Maraš, ko je bio? Ovi su bili kako ti naivni kockari neki. Ne mogu da im pominjem imena. Maraš je bio profesionalac. Profi. Kobra, ne znam si čuo za njega, pokojni. On je Prelević se zvao. On je bio profesionalac. A Vasa Petrović? Isto profesionalac. Imao sam i Nemce, ali Nemci su morali da odvajaju tu više nego što su uzimali. Normalno da su morali da odvajaju. Više nego što su uzimali, odvajali su, onda sam ja delio to. Onome kome je trebalo se da. Ko je najviše izgubio na tvoje oči? Na moje oči? Koliko par? Pa bilo je dečaka koji su imali firme velike, oni su izgubili. Normalno. On uzima od radnika tamo, vara radnika, a što ne bi bio prevaren kod mene u kući. Da imenujem ne mogu, niti verujem mi da sam im imena zaboravio. Koliko je to para? Po milioni bi? To znači para. Može da izgubi jedno 50-60, dobije na zajam od mene, onda dolazi kad sljedeći put dođe, vrati prvo dug, pa onda dalje kocka. I onda uvijek tako. Ti što su bili, što su trebali da budu kažnjeni. Jer su kažnjavali naše mučne radnike. Jer naši radnici su teško radili, a malo dobijali. Je bio neko pošten prema radnicima da ih je plaćao? Ne mogu da se setim. Najviše radnika je bilo iz Bugarske i iz Rumunije. Ne iz naše zemlje. Iz naše zemlje manje nego iz Bugarske i Rumunije. Onda su varali Rumune i Bugare. A pomenuo si Vlajkovića. Ko je Vlajković? Bata Vlajković je bio najpošteniji čovjek svih vremena. Nikada nikome... Kad god je trebao da plati nego, da mu odredi platu, satnice su bile, ne znam, 10 maraka, daj mu 20! Tako je naređivo. Bata Vlajković, mnogo poznat dečko bio i pomagao je, što znači dečko, 32. godine stariji od mene, ali mi je dao dobar drugar bio. Bio je beogradski student, isto građevinac. Bata Vlajković. On je radio objekte, građevine, po Beču, po... Po cijelo Beč, od Pasova do Minhena, od Minhena do Salzburga. Naši gastarbajteri uglavnom su radili po bauštelima, po građevinama, kao fizički radnici. Da, da. U nadi da će dobiti platu, da neće biti prevareni. Bata je bio maksimalan za Batur. Ne može niko da se žali, Bata su slavili svi. Isto kao što sada slave, na primjer, maloga Mikija Stevića. Fudbalski menadžer. Fudbalski menadžer, vrlo korektan, pravi momak. Bio je isto naš fudbaler, kod nas je igrao. Posle je otišao u Drezden. Iz Drezdena je došao u 1860 klub. Iz 1860 kluba je otišao u Dortmund. Sa Dortmundom je bio prvak sveta. E, onda iz Dortmunda odlazi u, završava karijeru i odlazi u menadžere. Jesi znao Branka Perovanovića? Kako nisam.
ko je Branko Perovanović? Pa Branko Perovanović, pa to... Dobar mi je drugar bio, Branko Perovanović. Ajde, on je optužen za zavođenje nekih bogatih Nemica, a bio je fudbalski menadžer. Pa tako je, da, fudbalski menadžer je bio. Ja je Branko, ali on je stariji od Mike Ostevića mnogo. Da, on je prva generacija. Da, on je iz one generacije. Da. Ali je jedan od, najkorektnijih, momentalno Miki Stević. Od ove nove generacije. Ne mogu da kada, od nove generacije, od tih novih menažera i tako. Vrlo korektan. Šta je to bilo s Arkanom Kockicom? Sa kockicama, falš kockice. To. Da, ispričajte. Pa dobro, šta je bilo? To je on, to je slučajno od mene dobio, da, falš kockice. Da. Jer ja sam imao svega, magnete, imao svega šta. Ono koga je trebalo, ko je trebalo da se kazni preko kocke, taj se kazni, a onaj kome je trebalo da se pomogne, tome se pomoglo. Ti si Arkanu dodao falš kocke. Jeste, i bacio falš kocke i zarađivao je na tim kockicama. Nije znao uopće da sam mu ja dao te kockice. Ja sam teo da uzme on i on uzimao je šta. Prestao je kad je... Kad to je bila humanitarna tvoja pomoć pa jeste, da čovjek nešto zaradi. Pa jeste. Nema smisla da izgubi. Pa normalno. I nisam dao da izgubi ni on, ni Čenta, ni Ljuba, niko od njih. Ja nisam dao da izgubi niko. Kako je došao kod tebe u stan, u Minhen, Arkan? Kod tebe je prvo došao u Nemačku. Iz Milana. Ajde, jeste. Kako je? Jeste došao kod mene. Ne, prvo je bio kod mene Jus. Posle je bio Ljuba, pa onda Arkan. Ja sam imao jedan stan koji je, kako da ti kažem, za te sve momke je stan bio njima na raspoloženju. Kuću imam tamo i dok sam bio sa mojom švabicom, ženom, tamo sam, a ovdje sam imao stan, to je u centru grada. To je kod železničke stanice, železnička stanica je jedan od centara, jer Minhen ima 4 centra grada, tako. E onda su tu svi spavali u tom stanu. Svi. Svi. I svi su korektno plaćali. Nikada. Arkan je znao da, za spavanje da ostavi pare za kiriju. Kirija se tu plaćala. On je to znao. Svi su to radili. Svi. Oni su bili tvoji postanari. Pa tako možda se kaže, u prolazu podstanari. U prolazu i odlazu iz Minhena podstanari. Ja sam za njih imao taj stan, kako ti kažem, ja sam ekstra i kupio taj stan. To je bio štek za prolazne iz Beograda. Pa tako bi moglo da se kaže. Da. Jer imao sam ženu milionerku, tamo smo imali kuće naše i to. Da. Šta ćeš? Tata od moje žene je bio vlasnik od 3 fabrike. Da li se neko obogatio kriminalom? Kriminalom, da li se obogatio neko, ne verujem. Sve što je uzeo, sve je vratio. A kako je vratio, zatvorom je vratio. E tako. Nijedan kriminalac nije uspešan bio. U Nemačkoj je jako bio. I rekao sam ti, pogotovo Minhen bio je policijski grad. Tu su bili policajci, bogovi. Na kraju im je presuđeno u međusobnim obračunom. Međusobno obračuno, čak i u zatvoru, kad su i tamo su bili obračuni. Lakše se obogatiti od kocke nego od kriminala. Ja sam ju najskuplju čerku i dobila je kuću 800.000 košta na Krku. Sa 5 apartmana i tako da, šta. Znači da sam to ja bio, ne, nisam bio fabrički radnik, a da bio sam student, večiti student sam bio, normalno nisam diplomirao, nisam završio fakultet, naslednik moj kao večiti student je moja čerka isto, a naslednik njen je moja unuka, tako da smo svi večiti studenti bili iz familije.
ali polako, sukcesivno, sad će unuka da završi. A zahvaljujući kocki, tvoja ćerka je nasledila kuću od milion maraka. 800.000 je dobila kuću sa 5 apartmana.